Jedan od, da kažem, problema jeste to što, pogotovo u brdsko-planinskom području, su uglavnom staračka domaćinstva. Yes. Koji tu problemi najviše skrsavaju? Kakva je, recimo, lekarska nega tih ljudi? Imamo komunikaciju sa domom zdravlja i oni negde jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje obilaze ta sela i vrše pregled stanovništva. Jeste da je život daleko loši u tim selima, to su staračka domaćinstva, treba voditi brigu o njima. Mi uvek pozivamo pre svega njihovu rodbinu, koji su im najbliži, da oni vode računa o svojim ljudima. Onda gledamo da li je određenom delu stanovništva potrebna socijalna pomoć, pa se prijavljuje Centru za socijalni rad ili preko Crvenog krsta se pruža određena pomoć u skladu sa nadležnostima ovih ustanova, ili pak u nekim situacijama kada dođe do nekih varnih situacija, niskih temperatura, visokog snega, bujičnih voda, odsecanje puteva, onda moramo preko štaba za vanredne situacije da reagujemo i da nekim meštanima pomažemo na ovaj način koji sam naveo, a to smo radili prethodne zime koja je bila izuzetno loša sa ekstremno niskim temperaturama i trajala je poprilično dugo, čitav januar je bio takav, a mi smo bili i na ovaj način aktivni da pomognemo stanovništvu u brdsko-planinskom području. Dakle, rečju, da li ste zadovoljni uopšte sa ukupnim stanjem i tom saradnjom sa predstavnicima mesne zajednice? Jesam. Daleko je bolja komunikacija. Oni redovno dolaze ovde kod nas i redovno razgovaramo o pojedinim temama koji su njima bitne. Oni su sada nama dostavili svoje predloge planova za narednu godinu. Ovih dana ili tokom oktobra ćemo te planove napraviti na osnovu njihovih predloga planova i onda ih naravno pozvati i saopštiti, dostaviti plan za narednu godinu. Naravno, neki će biti zadovoljni, neki manje zadovoljni, možda će svi biti manje zadovoljni, ali kažem, to su takve stvari koje moramo. I mislim da oni razumeju, mi ćemo i 7. oktobra, najverovatnije u Temskoj, imati zbor svih predsednika mesnih zajednica i lokalne samouprave, gde to praktikujemo da jednom godišnje se vidimo, tako u drugoj polovini ili krajem druge polovine godine, i da pravimo te analize šta smo radili i šta bismo trebali da radimo, gde oni mogu neposredno kroz komunikaciju sa nama da definišemo naše poslove.